Ajde. Da. Evo, Neno, nekako s proleća. Kako dođe proleće, tako se rastrkućemo i raspevamo kao ptičice. Znači, kako se vama ovaj, čini sve ovo? Dakle, ponovo festival, ponovo okupljanje kolega, ponovo svi na jednom mestu. Ja se mnogo radujem tome, pogotovo što unazad nekoliko, da kažem, mogu i do decenija, nije bilo Beogradskog proleća. I mislim da je pravi uspeh što su ovoga puta takmičari i neki ljudi koji su se ostvarili apsolutno sa mnoštvom nagrada, što imaju zrelost i iskustvo u ovoj profesiji, a tu su i neki mladi izvođači koje ja apsolutno podržavam, čak i one koje medije možda ili neki žiri nisu u ostalim pozadinskim festivalima podržavali. Yes. Ne, ja i baš kažem, idite, gurajte dalje, ako verujete u sebe, uspećete u svemu. Yes. E, tako da je ovo dobra prilika za njih i za nas, da vam kažem. Ja imam tako jedan divan tekst, jednu pesmu. Pa čekajte, zašto da to ne podelim sa ljudima? Mislim, to su slove. Pa da kažem, oni su mi to smislili sami. Ja sam samo posle pristala. Da. Znači, kompozitor i tekstopisac. Sjajno. E, ali ne, evo, kad baš kaže Gogi, kako, koji vas vole. Dakle, zaista vas se ljudi užele. Nema vas često, ali vi kad se pojavite, vi ste onda prisutni. Znači, i onda imate pravu stvar, što kaže, keca u rukavu, na neki način. Pa ja mislim da je to jedini način da i razlog zašto bi neko bio iz sveta umetnosti i kreativnosti tu. Pa šta ću, neću da pričam, ko ovi na Instagramu kupe, pa se slikaju, pa sad kao to im je fora. Znači, za mene je ovaj najveći uspeh kad uradim nešto iz muzike i da se to dopadne u publici. Bravo. Znači, ja nisam ovde samo zbog sebe, da ne zaboravim, jer hoću da ih podsjetim da ja sam i dalje aktivna, podržavam festival Beogradsko proleće i sve druge festivale, podržavam mlade ljude koji tek počinju, ali da znate da sam mislila na vas i moji autori pesme i ja, i zato vam prezentujemo večera s Lupom, jeli? Na pesmi Beogradsko proleće, ovu pesmu Priča o meni. Joj, ali ja nekako, Neno, svaki put imam strah kad su festivali u pitanju. Zašto? Uvek se desi neki skandal, uvek nešto bude kao posle toga. A da li su ovi glasovi bili ovakvi? Da li je ovo ovako? Da li, znaš kako uvek ajde neki ovako, festival? Ajde da pomislimo da neće biti skandala, da ćemo izabrati divne pesme. Znači, prvo, drugo, treće mesto, to su sve pobedničke pesme, da vam kažem. E sad, ovaj, neka bude tako i žiri i publika. A daj da se niko ne uvredi ako ne dobije nagradu. Jel mu je to odskočna daska za nešto? Ili, ili potvrda svog uspešnog dosadašnjeg nastupa u toj oblasti i tako da. Da pokušamo malo tako da razmišljamo. Znači, da se izolujemo od sopstvenog ega, od sujete, od predrasuda. Ja bih volala. Da. Naravno, volala bih nešto da kažem ako mi dozvoljavate. Naravno, imate ko što... Pošto vidim da, na moju radost, imamo goste iz drugih republika, volila bih da se i nama, kao izvođačima iz Srbije, pruži mogućnost da gostujemo i učestvujemo na festivalima iz drugih republika, da nas oni lepo pozovu, kao što smo mi pozvali njih. E, onda možemo da budemo egal umetnički, a ne ovako da budemo neravni. Ako se slažete? Slažemo se apsolutno, naravno tačno. Evo kad se vratimo da malo, da odetimo neke druge teme. Kad se vratimo negde 20-30 godina ranije, znamo da ste počeli karijeru, bilo tu i folk muziki. Jeste, jeste. Koji se deo draži? Koji je bio onako življi? Koji je vama draži? Da vam kažem, ja stojim iza svakog dela svoje karijere. Da. To sam vam jednom rekla. Znači, jeste narodna muzika, ali ja sam stajala iza te pesme Soko Banja, Soko Grad, dođi Starodušta, pa ti si Bog za mene, pa ne znam, ja đavo. Dok je to bilo to. Da, tako je. I mnogo je tu bila hitova narodna muzika. Međutim, pošto sam ja uvek čeznula da budem u zabavnoj muzici, a ovi nikako da me podrže u tome, napravimo presek, pa odemo na Euroviziju, pa snimimo taj album, pa usputnu jednu divnu muziku i sad hoćemo da napravimo niz pečata koji će biti potvrda na mom nekom sledećem koncertu, recimo sad na nekim novim albumom, i onda imamo neki medaljon. E, ja tako posmatram. Znači, ne mogu da kažem bilo je onda ovo, bilo je sve drugačije. Kao što smo i mi bili nekad drugačiji, znači, što ovo kaže, ja godine prolaze, pa možda za sebe prolaze. Ma, neću da pričam o tome, hoću sad, sad je ovo. Pusti me šta je bilo. Ja živim, kako kaže moj profesor Velja Vraović, mi smo uvek u sadašnjem trenutku. Znači, hoću sad da mislim na Beogradsko proleće, hoću da mislim na pesmu Priča o meni, a tu je i kompozitor koga nisam vidio. Da.
jako lepo i to da tekst znamo. Napisan bez mog znanja o meni od čoveka koji me uopšte ne poznaje. Pazite ovo. Bravo. A pogodio je sve. Bravo, super. A čekaj, zato nije prelepo. Sjajno, sjajno prelepo. Recite, sad to slušam kako pričate i onda mi je interesantno, čini mi se da penziju, ne, da vi nećete u penziju, da penziju nećete ni dočekati, što se kaže, da ćete raditi ono i u starosti, što se kaže, jednog dana. I... Da vam kažem, ovaj, penzija je samo figurativna stvar, znači formalna neka, koju vi potpišete u nekom dobu. A ima nekih mladih ljudi koji kao da su u penziji. Znači, ja to ne priznajem. Znači, dok gori u meni žar i plamen, dok sam živa, ja ću da budem na sceni. Naravno, uz jedan dobar ukus i ono, ja kazala sam vas, ja sam operisana od ega. Znači, pogledaš se u ogledalo, čuješ svoj glas pa kažeš, do sad je bilo ovako, a sad budi nekom savjetnik, budi nekom mecena, budi mentor, razumete? Da. Znači, mora čovjek da zna kad je dosta sa interpretacijama, a da vam kažem neko tako do kraja života zavisi, ako da gospod, hvala vam. Evo, kad pratite ovakvu scenu, da li ste primijetili nekoga od vaših kolega koji je možda zreo za, da kaže, s Bogom, ali ne primećuje to, ne osjeti. Da li kad pratite tebe ili nastupe njihove? Pa sad ću... Ne morate da kažete ime, ali... Sad ću da vas razočaram mnogo, ali šta ću da... Iskreno ću reći. Znači, ja ne gledam televiziju jako dugo. Znači, ne pratim to. Pratim sve na YouTube-u, šta ko radi. Mnogima tajno pošaljem pozitivne stvari. Je li bitno da ti čuješ nešto pozitivno, a ko je rekao nije bitno? Tako je, naravno. A na našoj sceni ima mnogo marginalizovanih ljudi koji su se, nažalost, samostalno povukli, jer mislim, pa eto ne zovu me, pa... Ne, mediji su tako napravili neku priču oko nekoga, jer je to interesna sfera u tom trenutku. Znači, ja moram vama da... E, alo, ja imam nešto novo. Jel vas interesuje? Pa ja ću sama da kažem, ja nemam konkursu. Da. Okrenem, sad imam novo, nisam imala prošle godine, sad imam. Da. Znači, mora čovjek sam za sebe. Danas je... Da, način... bude sam svoj PR na kraju kraja. Da vam kažem, to nije zgodno za pravog umetnika. Znate, ne možete vi samo sebe da pohvalite i to. Ali možete da skrenete pažnju diskretno, pa vi javite vašem uredniku, pa vam kaže, ej, preslušaj ovom, da li da zovemo ovo ime? Pazite, to se sve zove u jednom pravnoj državi, pravom svetu, kulturna politika. No da vi nemate ove probleme da je neko marginalizuo. Ne, vi ne zapostavljate ni umetnike, ni ljude, ni pevače, ni glumce, nikoga. Tu vas čekam, da vas nešto pitam. Kako onda reagujete i da li vam se dešavalo to da mlađe kolege ne znaju ko ste, da pitaju kao, ili možda da prođu neće da se jave kada ste na nekom zajedničkom snimanju ili nešto, ili ste imali te situacije? I kako reagujete u te situacije? Jer vidite, oni su mlađi, vaša karijera duže traje. Ako si ušao u ovu priču, osnovno je da se obrazuješ i da znaš ko, šta, gde, kako, mislim. Da vam kažem, u ovu našu profesiju dolaze ljudi iz različitog miljeja. Ja ne mogu nekom da budem mama i da mu udelim domaće vaspitanje. Jasno. Inače, ima divnih ljudi koji jednostavno se ne poznajemo, dođu kao, jao, dobar dan, ja sam, nije bitno. Ja se šalim, ja kada došao jedan pa mi je rekao, jao, moja baka vas je obožavala. Znači, mi smo popadamo od svega. Hoću da kažem da to nije važno, bitno je da poštuju sebe. Ako poštuju sebe, poštovaće i mene i sve druge. Ali moj život ne zavisi od poštovanja tog nekog bića koje tek počinje. Onaj ko stvarno grize za svoj posao, on poštuje i tuđ posao, ne? Bravo. Tako da ne bi trebalo time se opterećujemo, niti mene to sad ono neko se seća, ne sve, pa može moj prošle 30... koliko ima godina od moje posljednje Eurovizije, recimo, 30? Pa moji studenti su, nisi još rodili. Da. Pa dobro, to je istorijski moment. Pa šta ja da... Šta ja sad? Anale muzike. Ali vidite, ima jedan problem. Internet služi da nas nauči nečemu što nam nije dostupno ovog trenutka da vidimo. Šta je bilo, ko je u svetu muzika se sluša, ko je popularan, lupam u Zimbabveu, u Urugvaju, ne znam, u Rusiji, u Ukrajini. Ne da slikamo grudnjake i da se pokažemo na Instagramu kako smo zgodni, gde smo letovali ili smo se skijali ili slomili rupu ili nogu. Je tako? Da. Znači, i to vam spada u kulturnu politiku. Znači, ako ti potičeš iz nekog miljeja gde je domaće vaspitanje par excellence... Da. Mislim, kad kada je par excellence umereno,
a koji ima još jači osjećaj pripadnosti prema porodici i prijateljima, to je fantastično. Yes. Da tu nema problema u prikazivanju u ovoj profesiji ili u bilo kojoj. Evo vas dvojica. Vi ste iz jedne mlađe generacije. Ali vi ste toliko ljubavni, toliko ste prijemčivi da vam čovek kaže sve što vi hoćete. E pa tako mora da se bude. Ja moram, kad smo kod toga već da vas pitam, ovako malo da zašarenim. Ja sam sam izgledao Amity Show, bila je lepo Brenna Košća. I sad, kada govorila na temu seksa, moram tako da kažem, nekako neprimereno je bilo pitali se gde je imala najčudnije mesto za seks, rekla je automobil. E sad, da li je to primereno u zvezdi tog ranga, da negde takve teme komentariše, ili prosto mislite da, to, da vi nikad ne bi za to komentarisali, da svi su da vas neko to pitali? Pa evo da vam... Pa ja gledam na moju profesiju sa velikim osjećajem ljubavi i dostojanstva i tako se i predstavljam. U osnovu iz takve porodice dolazim. Moja pokojna majka Crnogorka i kod nas je to neki kodeks i genetsko nasljeđe da se o stvarima iz porodice ili intimnim stvarima ne priča u javnosti. Međutim, ukoliko mediji prilikom ličnog intervjua kad ja govorim u kameru, i publika ima pravo kad ja govorim da kaže aha, to je istina, a ti kad napišeš pitanje šta si ti to interpretirao, jel? Da pričam u kameru, onda mogu sebi da dozvolim nešto što njih toliko interesuje, a nije tako blisko i onako tako rogobatno kao što ste vi pomenuli te priče. Znači, ako se ja do sad nisam pojavljivala u medijima, ni na početku karijere sa tako glicljivim stvarima, zašto bi mi to trebalo u ovim zrelim umetničkim godinama, pošto ove ne tretiramo, to smo se dogovorili. Tako da, ja mislim da se ne volim ni da slušam, ja kad čujem da neko priča o svojem bivšem partneru ružno, meni je to, ja učim studente, nemojte to da radite, to ružno govori o vama. Ali svako je, kako kažu, kovač svoje sreće i svako piše svojim rukopisom. Ja mogu samo o sebi da kažem, tako. Kad ti izgovoriš nešto, to je tvoja lična karta. Pa sad pazi šta ću da pričam. Inače, primetili da ste prirodni, čak vidimo i po koju sedu, što je jako lepo. Kako gledate na to, na te neke promene, na trendove, počelo to vađenje silikona, stavljanje vađenje, kako na to posmatrate? Vi ste ostali prirodni potpuno i negdje pratite taj... A ja ne bih kvario što je Bog napravio. Znači, ja to ne bih kvario. Ako postoje neke prirodne, ležerne stvari, kao što je hodanje, šetnja, rekreacija, gimnastika, pilates, tako neke stvari, neka umerena hrana, osim nisam ja uvek umerena, da se mi razumemo. Imam ja svoje izlete u neki hedonizam, ali odmah se vratim jer nema potreba da izazivam sudbinu s nekim. Tako. E sad, ako neko, ja hoću da budem to što jesam, to je suština. A ako ti hoćeš da budeš neko drugi, ostavljaj ti na sebe šta god hoćeš, samo se pitam kad dođeš u moje najlepše godine, kako ćeš izgledati ako u 20. godinama radiš sve protiv svog tela, uma, i tako, a? Da. To da ne pričam, to je već... E sad, ima pravo svako da radi šta god hoće na sebi, stoji iza sebe, ali kažem, ja ne bi tu da se mešam u nešto što je priroda već oblikovala, i što ja mogu samo da potpomognem nekim prirodnim stvarima. Jasno. Onda, ja samo još da se nadovežem, nešto da pitam. Da li su se malo slegli utisci kada je u pitanju Eurovizija? Vi ste komentarisali, videli smo svi svašta. Kako vam se sad čini iz ove perspektive gledano? I evo, prošlo je neko vreme. Da li malo čini mi se da je i pala ta priča oko svega i da je nekako brzo prošla ta euforija i oko same pesme? Pa, nisam bila prisutna sad da gledam neke komentare u vezi toga. Ja sam svoj rekla i mene sam interesuje šta sam ja rekla i da li to neko shvatio i čestitke što sam ovako nepoznatoj osobi za njen fantastičan rad uputila. A, mislim da i dalje imam tu energiju i svi moji oko mene koji misle isto slično kao ja što se tiče pesme, upućujemo tu fantastičnu energiju. E sad, to što je splasnulo, to je prirodno. Da. Ljudi su se već navikli na to, da vam kažem. Znamo ko će da nas predstavlja. E sad je sve na njoj i na gospodinu. Da. Glavno, koji sve može, koji hoće ako treba. Tačno. I mi tu ne možemo sad da izmenimo nešto. Ova, Teodora će uraditi najbolje što je do nje, kao što je i ovde uradila. Znači, tu nema... To
su takva vrsta umetnika da to nema treme, to je uzbuđenje koje je nadahnuto sobstvenim stvaralaštvom. Eto, to je to. Znači, ja želim sve najbolje, a to što je utihnulo malo... Vidjet ćete kako će dva dana pred ovo da se zagreje sve. Ponovo, da se osjeti ta strast. I sam mislim, Dejan Milićević nekako, kad god ste sređivali sa njim, a vrlo često i jeste, uvijek je izvukao tu neku posebnost iz vas. I svaki put iz fotovi sve, i fotografije sve. Pa moram da vam kažem da je Dejan Milićević, prvo mi jesmo saradnici, ali smo i prijatelji. Aha. Znači, to je takva vrsta umetnika. Da on iz svakog izvuče ono što je najbolje i ono što toj osobi u tom trenutku treba. Da. Znači, neki su se pitali, a što će njemu ono, pa te previše ovoga, pa previše, pa ne znam, kako se zove ovaj... Photoshop i tako. Ali on je tačno za tu osobu koju to odgovori, koju čezne za Photoshopom napravio to. Znači, nije to njegovo lično, samo lično viđenje stvari. Ne, on ima osjećaj prosto gdje ne znači kako treba. Apsolutno je fantastičan u svom poslu. Drugo, moram da kažem svima koji nisu nikad radili s njima, da treba da probaju. Znači zašto? Vi samo treba da dođe da se naspavate. On sve živo organizuje. I još on sanimira na snimu. Hajde sad ovo, hajde, jao, divna si, jao, daj ovo. Sve ti organizuje, garderobu, šminku, raspoloženje. Sve je fantastično. Deki je profesionalac, ali me samo zanima, da li se desilo nekad da ste se posvađali, da se niste složili sa njegovim mišljenjem možda, da ne želite možda baš tu pozu, jer on traži nekad da budete malo provokativniji u nekom trenutku dok pozirate ili nešto? Evo, slikali smo se napravo, ja nisam reč rekla, rekla sam mu radi šta je najbolje za tu pesmu. Znači, nisam mu rekla šta ćeš, uopšte tome ne, jer ja znam da će on uraditi šta je najbolje za mene. Da. Znači, slikali smo se u bazenu, pazite. Sred zime sam bila u bazenu, ali on tako to napravio da to deluje umetnički. Znači, tu nema nikakvog degutantnog, zato što u njegovom mozgu nema degutantnosti, razumete? Tačno. I to tačno. Naravno zavisi s kim radi. To je, jeste. A čekajte pa. E pa, u tome je veličina nekog umetnika. Jeste. Ja ću sad da pitam za kraj, što se prisjeća na to vremena prošlo. Koja je to bila najnepristojnija ponuda koju ste vi dobili? Da je bila isplativa, ali da ste ipak odbili zato što se rano nije došlo? Da li su tada bile reklame i... Ne. Svašta nešto? Pa bilo je, mislim, čak nije bila nepristojna, nego za svaku ženu fantastična. Dobila sam ponudu da se udam za jednog arapskog sultana. U svoje vreme ja sam bila na festivalu i ja sam rekla ne može. Ali kako, zašto ne može? Mislim, to je neverovatno, ipak je to genetsko nasljeđe, ima nešto. Znači, ja sam... u jednom smislu, kosmopolitski nastrojena, znači, uopšte mi nije bitno koje religije, vere, uopšte nije bitno, čovek je čovek, i to je tačka. Međutim, da sam se udala za čoveka, ja bih bila zarobljena za čitav život, ali on kaže ovako, eto, to je neka raritet, to nisam nigde rekla, ali vi bi bili sultana. Ja kažem, sultana i ne sultana, ova sultana nema drugih žena pored ove sultana. Bravo, hvala vam. Hvala.